Tako sam gladna. Ali gde je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Ovo? Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta.
Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu, naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. O, Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Laži, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Molly. Svidet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim, Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo? Samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna.
A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Mol ima odličan ukus. Izazov, idemo. Meni je potreban lepak. Veoma mnogo lepka. Dakle, prvo ću nacrtati srce lepkom. Ovako. Super. Zatim uzimam moje roze rumenilo. Umočit ću četkicu rumenilo. A sada izduvati. Da, plan je uspeo. Odlično. Izgleda jako slatko. Šta je ovo? Dakle, ovo smeće tu? Sigurna sam da ću naći nešto zanimljivo u kanti za smeće. Našla sam pakovanje od jaja. To mi treba. Sad ću ga ofarbati sprejom. Ovako. Odlično. A sad ću to zalepiti za krov. Treba da se uradi tako sa svim pakovanjima i obojiti u različite boje. Moj krov će biti najlepši. Da, izgleda odlično. Šta je tamo kod Fibi? Ćao! Šta tamo rade moje komšinice? Ajoj, ja zaostajem. Sem, ne tresi se! Gde je moja kruna? Jo, otpali su dijamanti. Onda stavi ovi dijamanti na krov, odmah. Dobro je što imam još jednu krunu. Naravno, gospođice Fibi, uradit ću sve što kažete. Sad čekajte malo. Aha, par dijamanta ovdje i tu, da. A najveći dijamant ću staviti na vrh dvorca. Tako je. Gotovo. Gospođice Fibi, šta kažete, je li? Može da prođe. Šta je kod mojih komšinica? $100, odlično. Sad ću saviti novčanicu, staviti je na štapić i ubaciti u vazu. Da, imat ću veliki buket od novca. Da, još veći i još. Neverovatno. A sad ću ga staviti na krov. Tako je. Divno. Moj krov je ceo u parama, sjajno. Jess, šta radiš ovdje? Hoću da uhvatim leptira. Imam ga. Kako je lijep. Stavit ću ga na kućicu. Da, meni je potrebno više leptira. Hoću da svi leptiri sede na mojoj kućici. A sada uzimam tanjir i selotejp. Napravit ću od tanjira lepe cvetiće po celoj kući. Wow, pogledajte kako je slatko ispalo. Ekstra, baš sam zadovoljna. Ne vidim ništa lepog. Kod mene je bolja ideja. Hoću da moja vrata budu u obliku zeca, roze zeca. Sad ću staviti oči, nosić i uši. Preslatko. Pošto su svi već napravili kućice, onda hajde da pogledamo ih bliže. Wow, devojke, svaka vam čast. Napravili ste odlične kuće. Napišite u komentarima čija vam se kuća dopada više. A mi idemo dalje. Sada treba ukrasiti kućicu unutra. Tako je prazno ovdje. Znam od čega da počnem. Uzet ću svoje rukavice. Ako povežem ih među sobom i dodam još par, onda ću dobiti slatki tepih. Pogledajte. Divno. Izvadit ću moj časopis sa životinjama. Kako slatke njuške. Pala mi je na pamet ideja. Sad ću iseći sve životinje i staviti ih na zid. Sigurna sam da će ispasti super. Hajde da vidimo. Da, jako slatko. Baš mi se sviđa. A sad ću uzeti poklopce od flaša. Treba ih zalepiti među sobom, dodati detalje i dobit ću papagaja. Tako je sjajan. Također ću ga staviti na zid. A zatim uzimam štapiće od sladoleda. Ja ih ne bacam zato što umem da pravim police.
Gledajte, uspjela sam! A na policama će stajati moje cvijeće. O, tačno! U kanti za smeće sam našla prazne kutije od Pringles. Stavit ću ih na pod. Da, to će biti 4 nogice. Odozgo ću staviti karton i eto, sad imam stočić. A od ove kese ću napraviti vreću za sadenje. Tako je mekana. A šta još da smislim? O, ne znam. Napravit ću sebi lutku od ove stare krpe. Potrebna mi je samo krpa i par gumica. Eto, uspjela sam. Zar to nije slatko? O, da, cool. Smislila sam šta ću raditi unutra. Za početak zavese na prozore. Tako je. U stvari ovako izgleda baš dosadno i jadno. Treba dodati novca. O, da. Imat ću zavese sa puno novca. Odlično. Ovako izgleda mnogo bolje, jel da? A na pod ću staviti tepih od novca. A ne, treba mi nešto veće. O, da, to je prava veličina. Pogledajte kako to skupo izgleda. A sad mi treba veliki flomaster. Nacrtat ću neonsku lampu pravo ovdje. Ali to nije sve. Okačit ću još moje slike. To je najbolji ukras. O, da. I dodat ću par kristala. O, da, jako slatko. Gotovo. Na sto ću staviti cveće od para. I to je to, završila sam. Divno. A šta ja da uradim ovdje? Da, ovaj pod od zlata mi se jako sviđa. Ali ja hoću da i zidovi budu u zlatu. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. O da, to je druga stvar. Ovo je baš u mom stilu. Ali to nije sve. Ukrasit ću zid mojim omiljenim dijamantskim cipelama. O da, oni koštaju puno novca. O, za malo da zaboravim. Imam dijamant koji mogu povećati. Eto, sad imam prelep sto. Na njega ću staviti sveće. Eto, sad se osjećam kao kod kuće. A vreme da se opustim malo. Igrat ću svoje omiljene igrice. O, da. Gospođice Phoebe, evo vaš tron, sedite, uživajte. Da, hvala. Ja, ali moje dvorište je sasvim užasno. Ovdje treba nešto smisliti. Sam, reši taj problem. Naravno da. Od poluga zlata se može napraviti pločica. Sad ću staviti zlatnu stazu. Da, ona vodi ka vašoj kući. Eto, kako vam se sviđa? Ostao jedan delić. Da vam ostavim? Skloni to, a šta je kod moje komšinica? Ja znam šta da radim. Imam pesak. Sad ću napraviti stazu od plažnog peska. Gledajte. Još malo i... Eto, uspjela sam. O, dok sam pravila stazu, meni je pala na pamet ideja. Uzet ću raznobojni selotejp i zalepit ću ga ovako. Odlično mi ide. Moja staza će biti prelepa. A sad ću iseći gumu na 2 dela. To nije bilo lako, ali uspjela sam. Dakle, uzet ću jednu polovinu i stavit ću dasku na nju i ručicu. Gledajte, sad imam baš dobro ljuljašku. Super, to je jako zabavno. A ja sam napravila stazu sa ogradom. Čekam svoju dostavu. Ja sam već ovdje i donao sam vam ljuljašku. Hvala puno. Ovo je za vas. Izvolite. Ne brinite, sam ću sve raspakovati i postaviti. Sad čekajte malo. Okačit ću ovdje, staviti jastuk i to je to, gotovo. Da, hvala, odlazi sad. Oduševljena sam. Dakle, da vidimo šta mi je u planu. Prvo ide šminka. Od čega da počnem? Tačno, treba mi puder. Da, treba maksimalno izbeliti moje lice. Hajde, otvaraj se. Svo lice mi u puderu. A malo ću otresti. Da, sada moje kože ima odličan ten. A sada uzimam četkicu. Ona mi je prljava. Ne odgovara. Onda šta da uzmem?
Tačno! Imala sam negde drugu četkicu. Evo je! Samo što na građevinska, ali nema veze. Sad ću da sredim to. Moja lutka ima svoju ležaljku. Potrebna mi je. Aha. Dakle, stavit ću četkicu na ležaljku. Tako je. A sad ću vam pokazati moje veštine frizera. Odseći ću sav višak. Da, treba napraviti malu četkicu. O da, savršeno. Umočit ću je u crvene senke. Tako je. A dalje nanosim senke na kapke. O, savršeno. Sviđa mi se. A još imam šablone u obliku slepih miševa. Napravit ću par na obrazu. Ne. To je već preterano. Dve ću da skinem dekolete. Uleteli su mi pravo u nos. Pojavili su se na drugoj strani. To mi se već sviđa. A sad ću uzeti trepavice. Treba ih zalepiti. Ne, to je već previše. Trepavice treba da se zalepe na moje trepavice. Sad je savršeno. Dalje ću nacrtati strelice. Trebaju mi oštre strelice. Pažljivo. Tako je. Uspela sam. Wow, ekstra. A sada uzimam telefon. Hoću da se slikam. Kakav jak blic. Moje oči. Imam ideju. Vampirima su crvene oči. Znači i ja moram imati takve. Treba izdržati taj blic. Da, uspelo je. Sad su moje oči crvene. A zatim ću našminkati usne. Prvo ću napraviti crnu konturu. A posle dodati crveni karmin. Savršeno. Ali frizura je užasna. Potrebna mi je lepa, bujna kosa. Ispod mog prozora je sastanak. Devojka ima idealnu kosu. Baš takva mi je potrebna. Sad ću probati da je ukradem uz pomoć štapa za pecanje. Nadam se da se neće mnogo ljutiti. Jim, ti si tako lep. Šta, gdje ti je kosa? Kakva noćna mora? Da, uspelo je. Sada imam sjajnu frizuru. Da probam. Kako vam se sviđa moja transformacija? Meni se jako sviđa. Počela sam da ličim na vampira. Jazz, hajde da se osvežimo porcijom sveže krvi. Šta? Da li je to naša sirena Judy? Pogledaj Tylera. Judy, izgledaš tako neobično. Šta? Počinje da se sviđa Tyleru? Oni nikad neće biti zajedno. Ja ću joj sve pokvariti. Ona ima flašu kole u svom rancu. Sad ću joj prosuti na Judy. Neka kola spere celu njenu šminku. Da, tako je. Jao, promašila sam. Pogodila sam odeću, ali tako je još bolje. Šta? Ne, moja odeća. Sva sam mokra. Idem kući. Moja omiljena košulja je uništena. Šta je dalje u planu? Taman treba da promenim garderobu. Pala mi je na pamet dobra ideja. Sad ću naći nešto odgovarajuće. Kako vam se sviđa ova kombinacija? Jeli? Ne, to nije ta tema. Možda vatrogasac, jeli? Pa ne, to uopšte nije to, slažem se. A šta mislite o građevinaru, jeli? Dobro, to je čudno, slažem se. Onda predlažem odelo doktora.
Mada, Tyler će se sigurno uplašiti, a potrebno mi je nešto vampirsko. O, ne, to je previše formalno. I šta će mi šešir? Ne, to treba da se promeni. To je već druga stvar. Izgledam idealno. Svaki detalj ovdje naglašava moju novu eru vampira. Idem u školu. Hoću da pokažem svima moj novi izgled. Ja ću sigurno biti najlepša vampirica. Pogledajte koliko sam se promenila. Nevjerovatno. I gdje je naša sirena? Šta? Wow! Da li je to Judy? Izgleda prelepo. Ćao svima! Odlučila sam da se presvučem posle one situacije sa kolom. Tyler, a da li ti se zaista sviđa? Tako sam srećna. Samo što ja još uvijek nemam moćnjake. To je najvažnija stvar kod vampira. Šta da radim? Lilian ima očnjake. Ide, neka me ujede. To će sigurno uspeti. Sad će uplašiti repo. Uspela? Ujela me. Šta će sada biti? Nije mi dobro. Vrti mi se u glavi. Šta se dešava? Wow, moj rep je nestao. Sad imam noge. I očnjaci su porasli. Ona me iskoristila. Naučit ću je pameti. Ne, Lilian, odlazi. Ne smeš da diraš Judy. Ona je sada moja devojka. Ja ću te štititi, Judy. Ti si prelepa. Kako to? Mada njihov par mi se uvek sviđa. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve je ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umućeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? Ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. Da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusna? Kako lepa. I miris je ekstra. Znam šta da radim sa njom. Bacit ću picu na krov i to je to. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. Baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo.
Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti ih mašnicom. O, divno! Kao da sam u svom najslađem snu. Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću i ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O, da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, rado ću je pojesti. Cool! Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool! Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa. A na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. Odlično! Mnogo mi se dopade ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool! A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo! Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovdje. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Ajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svjetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedemo ovu mačku. Baš je lepa. Tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. Pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. Ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. Da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuda. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. Čarobno. Oduševljena sam.
Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Wow, Nicole, pogledaj ovo ogromno pakovanje Doritos. Hajde što pre da saznamo šta je ispod poklopca. Wow, ovdje je sos za čips. Blago meni. Već zamišljam kako će biti ukusno kad umočim nachos pravo u taj sos. Jedva čekam da probam. Je li ukusno? Hoćeš mi dati da probam? Zašto bih? Sam ću pojesti sve to. O da, to je prelepo. Od tebe čeka tvoja hrana. Hajde, skide poklopac. Ja, to je nešto veoma čudno. Nekakav štapić. Wow, pogledaj, svetli. Interesantno, šta li je unutra? Joj, kako kiselo. Mike, probaj. O, stvarno je kiselo. Sada treba probati to zajedno sa čipsom. Tako je, mislim da je dovoljno. O ne, to je užasno. Ma daj, sipaj još. Ej, zašto si to uradio? Hoćeš da gledaš kako se mučim? Ma daj, to je izazov. Moraš sve pojesti. Hajde. Kiselo. Hajde, možeš ti to. Mamice, umreću. Obožavam Doritos. Ovaj put imamo cornflakes Oreo. Da vidimo šta je ispod poklopaca. O, sreća. Ja imam slatko mleko sa ukusom M&M's. Preliću ga preko Oreo žitarica i uživati ovom božanstvenom ukusu. Tako je, vreme je da probam. Jao, to je nevjerovatno. Nicole, pogledaj šta je ispod tvog poklopca. Šta? Ovo je tabasco sos. A da li ozbiljno moram da ga pojedem? Osjećam da čak i veoma ukusna hrana neće spasiti moje usta od požara. Ali nada umire posljednja. Mislim da je tog dovoljno. Vreme je da probam. Jao, plašim se i da gledam to. Ne mogu da verujem da radim to. Kakav užas! Ovo je jako ljuto! Neću ovo jesti. Kako? Prema pravilima ne smiješ da odbiješ hranu. Nikako. Ko je izmislio takva pravila? Dobro, uradit ću to što brže. O ne, nije mi dobro. Kako vruće. Mike, treba mi tvoja pomoć. Daj mi nešto da popijem. Sad ću, evo, izvoli. Htjela sam da popijem, zašto si me polio? Mike. Izvini, nisam razumeo. Wow, nuggeci, baš sam gladna. Mogu li ja da počnem? O da, ovo je moj omiljeni sos. Baš sam srećna. O da, ovo je najbolja kombinacija. Blago meni. Spremna sam da jedem to non stop. Dobro, a šta je kod mene? O, i kod mene je nešto ukusno. Samo što ranije nisam nikada mešao nagjece sa javorovim sirupom. Ali osjećam da bi to mogla biti veoma dobra kombinacija. A vidi, Nicole, sad ću to brzo promešati. Ovako. Dakle, vreme da probam. Znaš, to je zaista dobro. Da, sviđa mi se. Oduševljen sam. Divno. Jel da? A hoćeš dati meni da probam? Molim te. Nema šanse. Toliko je ukusno da sigurno neću deliti. Imaš svoju hranu. Jo, cicija. Da, ponovo dobra hrana. Ovaj put hot dogovi. Ej, Nicole, šta radiš? Pre nego što ih pojedeš, moraš da skineš poklopac. Šta? Pasta za zube? I šta sada? Moram da namažam pastom hot dog i da ga pojedem? Kakav užas! Mike, zašto se smiješ? Dosta više? Zar ti me nije žao? Ja sam ipak tvoja drugarica. Jao, užas! To je nemoguće jesti. Ali moraš. Zašto? Jao,
Ova pasta je grozna. Jao, jadna ti. Gotovo, uradila sam to. Odlično, dakle sad ja. O da, ja sam dobio čak 2 sosa. Obožavam ih, kečap i send. Ovi sosovi su stvoreni za hot dog. O da. Mike, hoću ja? Naravno da ne. Tebi ostaje samo da gledaš mene i raduješ se za svog drugara. O da, ja sam oduševljen. O, smislila sam nešto. Eto ti, Mike. Hej, sklonite od mene. Wow, tostovi, to volim. A ješću ih sa? O, kikiriki puter. Super, mislim da savršeno ide uz tostove. Otvaram teglu i mažem što više paste. O da, izgleda prelepo. Jedva čekam da probam. Wow, to je ekstra. Oduševljena sam. Moj, šta čekaš? Hajde, podigni poklopac. Što ne smem da gledam? Oho, jadan ti. Morat ćeš da pojedeš pakovanje gadnih sardina. Uj, još su i u ulju. Ajoj, miriše odvratno. O, a da mi ne bude muka, zatvorit ću sebi nos. Odlično. A sada mogu staviti te gadne ribice na hleb. Jao, samo da ne povratim. Uj, muka mi je. Jao, to se stvarno desilo, jadan. Ovaj put možemo da se zasladimo čokoladnim kolačima. Interesantno, čime ćemo da ih ukrasimo? Hajde da vidimo. Oho, čokolade nikad nije dosta. I ja sam dobila čokoladni krem. Treba ga lepo istisnuti na vrh kolača. A bit će ne samo lepo, nego i veoma ukusno. Da, bila sam u pravu. Kremom kolač se ne može pokvariti. Majka, šta je kod tebe? A ja imam mačju hranu. Neću je jesti, to je gadno. Ma šta kažeš? Moraš, takva su pravila. Sam si to rekao. Hajde, jedi. Dobro, dobro, samo nemoj da vičeš na mene. Jao, nemam pojma kako ću ovo izdržati. Verovatno neću. Jao, zamislit ću da je to nešto lepo. Uj, ne, dosta mi je. Ovo sigurno neću jesti. Da li bi mogla da mi daš i jedan ukusan kolač? O da, tako je bolje. Ovaj put sam prvi ja. Odlično. Samo se plašim da špagete i marshmallow nisu baš najbolja kombinacija. Sad ćeš saznati to. Hajde, probaj. Ja volim marshmallow i rado bih pojeo svu ovu teglu. Ali ne želim da sipam marshmallow u špagete. Ali izgleda da me niko ne pita. To izgleda baš smiješno. Dobro, sad ću probati. Možda to nije tako gadno kao što izgleda. Jao, ovo je nemoguće jesti. Odvratno. Nikol, bolje pogledaj šta ti imaš. Dobro. Wow, ja imam paradajz sos. On definitivno odlično ide u špagete. A znam da mi zavidiš, Mike. Ovo izgleda kao jelo iz restorana. Ej, skloni ruke. Ovo je moja porcija. Wow, oduševljena sam. Najbolji ručak. Meni preostaje samo da izvlačim marshmallow iz ovih špageta. O, kako slatko. Cijela gomila palačinki. Palačinke se mogu jesti uz bilo šta. Ali ja ću ih jesti sa... sa šlagom, super. Sad ću nešto da nacrtam. Pogledajte, ovo je smajlić. Baš cool. Dakle, vreme da ga pojedem. O, da. Jedna palačinka, ali verovatno je baš ukusna. Dobro, hajde da vidimo šta ja imam. O ne, to je majonez. On
baš ne ide u slatke palačinke. Zato ću iscediti vrlo malo. Da, tako je. Ne može, iscedi sve, hajde. Kakav si ti, prijatelj? Sada moram da se mučim. Eto, jesi srećan? Ponosan sam na tebe. Svaka čast. Šta? A nemam više kokica. A ja imam srednju kantu. Imam još puno kokica. A ja imam ogromnu kantu sa kokicama. To je predobro. Oho, a Britney je dobila malu flašicu sa magičnim napitkom. Pitam se, šta radi? O, a Mandy ima srednju flašu. Onda je Nicole dobila ogromnu. Da, znala sam. Ali Britney počinje. Hajde, kreni. Dobro, sad ću probati to. Nadam se da će to biti ukusno. Probat ću. Je li osjećaš nešto, Britney? Ništa. Jao, šta mi je? Sjajim. Šta se dešava, devojke? Vidi, Britney je postala kuće. Tako je slatka. Ona sigurno nije očekivala to. Pa jesam, sad ja. Dobro, sad ću probati svoj napitak. Nadam se da neću se pretvoriti u žabu. Ok, probat ću. To je ukusno. Osjećam nešto. O ne! Šta se dešava? Zašto je soba postala tako velika? Smanjila sam se. Nicole, u pomoć! Šta se to čuje? Mandy, takva si mrva. Dođi kod mene. Wow, ti si imala napitak za smanjivanje? O ne, Britney, nemoj da me vijaš. Ojoj, kako strašno. Nadam se da će sa mnom sve biti u redu. Sad ću probati svoj napitak. To je slatko. Sviđa mi se ukus. Šta je bilo? O ne, to je moj klon. Cool. Smislila sam, napravit ću još jedan gutljaj. Da, cool. Treba mi još više. Wow, ne mogu da verujem, to je baš moćno. Pogledajte koliko me ima u sobi. Sad mi više nikad neće biti dosadno. Jao, kako malo činije sa psećom hranom. O ne, kod Nicole. Odvratno. A šta je kod Britney? Wow, to je srednja činija. I opet sa psećom hranom. Jadna. Oho, pogledajte šta je kod Mandy. Ona je dobila ogromnu činiju. To je neverovatno. Nisam mislila da postoje takve činije. Dakle, Nicole počinje. Dobro, ja ću prvo probati ovu pseću hranu. Nadam se da će mi se... Ne, to je odvratno. Sad ću povratiti. Sad mi smrdi iz usta. Treba hitno popraviti to. Da, tako mnogo bolje. Sad mi je lakše. Hajde, Britney, sad ti jedi. Ali to je hrana za pse. Neću da jedem to. Ideja. Treba će mi mleko i kašika. Da, zamislit ću da jedem cornflakes. Dobro, poželite mi sreću. Sad ću da probam. Jednu kašiku. Idemo. Pa, sa mlekom nije loše. Da, može da se jede. Šta? Stvarno? Ne mogu da verujem. Da, to je stvarno dobro. Eto, sve sam pojela. To nije bilo teško. Ostalo je popiti mleko. Da, ja sam završila. Ups, izvinite, devojke. Britney, to je užasno. Nemoj više tako raditi. Ok, sad ja. Ideja. Ja ću koristiti šlag. Da, sa njima sve postaje ukusnije. I stisnut ću malu činiju. Super. A zatim ću dodati bombone njort. To su mi omiljene bombone. Sipat ću ih preko šlaga. Odlično. Zalepit ću etiketu i to je to. Mogu probati. Nadam se da će mi se dopasti ukus. O ne!
Давайте, da, to je super. Hoćete da probate? Da, naravno. Sad ću da probam šta si napravila. Uj, to je odvratno. Meni se ne sviđa. O, a meni se jako sviđa. Dajte mi to. Poješću sve. Ona nije normalna. To je lizalica na štapiću, a unutra je insekt. Gdje? A šta je kod Britney? Lizalica sa buba švabom. O, ne. Jao, a Mandy je dobila najveću lizalicu. Jadna ja. Devojke, smirite se. Ja ću da počnem. Treba će mi lupa. Moram da vidim svoju lizalicu. Ko je unutra? Muva, odvratno. Dobro, moram je probati. A lizalica je baš ukusna. Da? Izgleda da joj se sviđa. Šta? To je muva. O, ne, živa je. Kako odvratno. Hvatajte. Ajde. Šta? Ona je na mom licu? Ne brini. Sad ću da sredim to. Jesi spremna? Udarac. Uspela. Baš ti hvala. Ajde, sad ti. Pa dobro. Devojke, unutra moje lizalice buba švaba. To je još gore nego muva. O, ali sama lizalica je baš slatka. Sviđa mi se. Ne mogu da se zaustavim. O, da. Čekajte, zaboravila sam na buba švabu. Ajuj, samo nemoj da je jedeš. Kasno, a već sam je pojela. Šta? Svidela joj se buba švaba? Ne mogu da verujem. A Britney, ponašaš se baš čudno. A zašto si pojela buba švabu? Meni se svidela. Ajde, sad ti. Jo, dobro. O, ne. A unutra moje lizalice. Zmija. Šta da radim sa njom? Treba nešto smisliti. Dobro, probat ću prvu lizalicu. O, to je ukusno. O, kako je teška. Ne mogu da je dignem. O, čekajte, imam ideju. A mogu razbiti lizalicu čekićem. Eto, to je jako zabavno. O, ne. A zmija je živa. Šta da radimo? To je prava zmija. Devojke, staće pobeći. Šta da radimo? Devojke, hajmo odavde. Je li to crv? A, žele crv. Tako mali. A šta je kod Nikol? Ja imam srednjeg crva. A šta je kod Britney? Pogledajte, ja imam najvećeg žele crva. Presrećna sam. Devojke, ja počinjem. Znate šta sam smislila? Razvaljat ću svog crva oklagijom. Tako će postati veći. Eto, uspela sam. Kako vam se sviđa moja ideja? Znam da sam genijalna. Jo, ne mogu da ga otkinem od stola. Šta da radim? Uzet ću lopaticu. Joj, to je bolelo. Mandy, tako si smešna. Prestanite da se smete. A vreme je da probam svog crva. Wow, baš je lep. Sve sam pojela. Sad je Nikol na redu. Hajde. Šta ćeš ti da radiš? Šta? Štap za pecanje? Da. Sad ću da pecam želeribu. To će biti jako zabavno. Pazi malo šta radiš. Izvinite, prvi put pecam. Tišina. A vuče. Pogledajte, uhvatila sam malu želeribicu. Devojke, kako vam se sviđa? Cool. Zar to nije predobro? Sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. O, to je baš dobro. Sviđa mi se. Ko je dalje? Sada ja. Jedva čekam da probam svog ogromnog crva. Podelit ću ga na pola. To nije lako. Uspela sam. I ja ću da pecam. Evo mog štapa. Ali ja ću uhvatiti veću ribu. Vidjet ćete. Aha, uzimam crva i bacam ga. Uspela sam. A sada čekamo. O, nešto vuče. Što je to? To ne liči na ribu.
To je dugme za prati. Dakle, pritisnite to dugme i zapratite naš kanal. A ja ću nastaviti da pecam. Nadam se da ću ovog puta ubaciti nešto. Ups, izvini Mandy, nisam htjela. O, nešto vuče. Šta je tamo? Hajde. Ko je to? Šta je to kod mene? Špric sa kiselim žele. Šta je kod ostalih? Ja imam srednji špric. Ja imam veliki. To će biti jako kiselo. Britney, ti počinješ. Dobro, sad ću probati. I stisnut ću malo nezik. Jao, kako kiselo! Moji oči postali su zeleni. Prošlo je, dobro je. Sada ti, Nicole, hajde. Sad se plašim da probam. Ja ne podnosim kiselo. Miris je dobar, sad ću probati. Polako. Joj, kako kiselo. Ali svidelo mi se. Da. Šta će sada biti? Čekajte, nešto nije u redu. Osjećam nešto. Moj jezik, pogledajte. Treba hitno popiti vodu. Tako je. Dobro je. Prošlo je. Mandy, ostala si samo ti. Hajde. Jel da? Neću. Stani. Moraš probati to. Hajde. Dobro. Nadam se da ću preživeti. I stisnut ću malo. Jao, kako kiselo. Ali nije strašno. Poješću još. Čekajte. Sviđa mi se. Da, sad ću pojesti sve. Joj, šta će sada biti? Plašim se. Sve sam pojela. Nije mi dobro. Kao da me udara struja. Mandy, šta ti je? Treba joj pomoć. Zvaću hitnu. Halo, treba nam pomoć. Odmah. Stigao sam. Ova zona je sva toksična. I vaša drugarica je opasna. Moramo je odvesti. Ćao, Mandy.